Ne propustite najnovije izdanje emisije Talk Show. Premijera utorak 20 časova, a reprize četvrtak 22:30 i nedelja 17 časova. Kakve su žene u Srbiji u odnosu na žene iz Jermenije, saznajte od Almazijana Hačatura. Blisko, recimo, našima ženama u Jermeniji, i što me jako sviđa, to je dostojanstveno ponašanje žena ovde u Srbiji. To meni jako, jako privlačuje. Da misice nisu samo lepe, već i duhovite, svedoči mi Srbije Milica Jelić. Čak Noris je uspeo da polami kičmu bez kičmenjaku. Kakav životni stav treba da imate da biste uspeli u životu, reći će vam mladi dizajner Milovan Mićević. Koliko ljudi misle pozitivno, stvarat će pozitivno, imat će jedan pozitivan život, ma kakve okolnosti nam bile, mislim oko nas, prosto situacija u zemlji takva ili onakva, ali prosto mi moramo da budemo negde pozitivni, da mislimo pozitivno, sve će biti super. I sve to uz dobru muziku, a ima li boljeg od Nenada Ćeranića. U mojim venama još jednog otrova, još jednog otrova.